imány, zsilás, moly, ustali mojoj, bez. Sklad nemáme a na pol zubiach svima. Bolí sem od ovog što sem, kad sem ono što nisam. Sricanje na glinene ploče ispisujem pesme, njima kuću da pokrijem. Plaši me belina, strah odabira slike, smišlja ramove, u stvari to je samo bol, kao da sebe na zid razapinje. Mnogo psujem, znam, nisam pre, jedva znam gde sam prispeo. Život to može biti jedino sama smrt, smrt ne sme imati razlog. Tiho, čisto, dostojanstveno iskradeš se samo, smisao drugi, to iskonska zabluda je nastala od suza ustrašenih duša. U moju sobu ni jutro da uđe, zna, odavno zaboravljeno, kao u pradavnom grobu, ništa da me probudi. Krug dobra. Zlo me, evo, u zrno premetnulo. Zrno gorušićino, krugu zla, svršetak da učinim. Čovek gnjida. Po stolici naspram mene kačke. A u stvari, šta ja ovde sačinjavam? Nesporazum. Možda je nešto drugo. Možda samo... Možda neko negde... da je to, pa makar i koren trave da obraduje. Stotinu pisama ispisujem noćas, a znam da ni jedno otići neće, da ni jedno izreći ne može. Ili možda, pa Marku lepim na čelo, zatvaram očne kapke za svaki slučaj, jer konačno, možda ti neko, dok jutarnju kapu budeš ispijala, moju glavu na tanjiru srebrnom prinese. Ne nadam se ni u korak kad ustanem, palim sveću za svaku izgubljenu reč. Obezrečen pred odrom, onako nešto mnim u sebi. Ništa ne razjeda dušu kao reč, ali vaistinu ništa je i ne teši kao reč. Ovih drugih ja više nemam, zanavek su otišle sa tobom. To je jedna pesma koja je posvećena mojoj sestričini koja je to uoči svog petog rođendana otišla u neki bolji svet. I uzme on kamen jedan, pa drugi, treći, sedmi, da mene stvori velikog. Al šta kad vreme ne mari za to, pa mi nemamo kamenjenom dođe da prokunem, pa se pitam, pa mi dođe krivo, dođe žao, pa mi dođe da se raspadnem. Poslednja truba. Noćas mi opet na umu ona. Poslednja truba. Zvuk te dive putuje vasionom, po lepom, tihom vremenu kao da ga čuje. Ostavljenom da pripadam u svakom trenu, molitvom se opominjem da postoji. Oglašenje. Aleju. Strah ubio nadu i evo
krvotokom teče. Zlo lepotu, evo, priviđenjem učinilo slep, evo, ne vidim veka. Pred Bogom, slab u snazi da budem, ćutim, ni za reč nisam, tek tri sam tačke i zanesu visle rečenice vlastitog života. Bogu dotuži, nemušti svedok, šta da opravda. Još sam nešto snitio da vam... Eko, kad ja sam mislite, to je velja ona što nisam ponao da je svoj opravljeno, ali ja idete, vas da se to nešto desi. Reč. Rodih reč. Nije mi oprostila, ište glavom da plati. A pesma, pesma bi da se rodi i pogana, prvo moju glavu podmeće. Po Mateju, reč, alatka volšebna, nearči je u zalud, ustrebaće na sudnji dan. Reče mi Bog, poezija ti je dobra, o kako su to lepe i nepotrebne slike. Verovanje, gledam svog Boga, šta vredi, ne umem ga nacrtati, možete mi samo verovati. O sebi ćutim, to je kod mene muka, rabota, ja ne znam da napišem pesmu, ali u mom samaru, moj krst. I kradem rečenicu, kao posljednji lopov, smucam se od glave do glave, okradem reči, u skrovište odnesem, u strahu, u mraku pripitomljavam, u pesmu prežem, a posle, na svetlu dana, dizgine stežem, kandžijom izmahujem, reč živa otima se, hartijem i mastila, kao duh pretvara se, až daha osedla na vatru bljuje, spaljuje prvo trag moj. Kao u pesmi, arčim reči, prežvakavam, smrt je jedna, samo joj oblič, ja umnožavamo, snovi me se ne dotiču, nemaju šta, nemaju kad, nestajem umnožavajući obličje. Po kući i kućištu, po svetom Jovanu, recimo, on, ono Petromu braće, kumovi i ono žena, pesmom su lampu gasili. Iz sećanja progovara moja majka, sričući i mene. Izgon. Kako Bog Adama, tako i mi Boga. Ima se, može se, kupit će svak sebi svoga, pa ko sebi Adama, a ko sebi Boga. Seir, dragi Bože, oko mene dva mačka moja i moja mačka i pas moj otimaju se o moju ljubav. I eto tek, moram još ovu o tom novom vođi, pa kome god on bio. Kad govori, vode se raspomame i brda i šume obesmišljene. Kad on prođe, zveri pomahnitaju od očajanja jer ne liče na sebe. Kad sanja i sam đavo se sakriva. Tvoje je zlo bolje od njegovog dobra. Eto ko je, eto kakav je, govori mi, kaži put kojim se, eto, s njim
zaputi smo. Ipak, odslušaj čutanje, pa mi dođe, pa se zausnu jedem, vidim krvavuću reč ispljunuti ipak.